Izglasno ljudi, dobrošli u još jednom epizodu Titinks TV, a danas igramo Minecraft preživljavanje. Ovo je 20. epizoda Minecraft preživljavanja i sad vidite sigurno da snimamo obizinom. A to je zato što mi kad snimam YouTube gamingom malo prekida, tako da nećemo to da... nećemo s tim da se bakćemo, tako da šta sam ja ovdje uradio. Sad malo prije. Sad sam stavio ove ovdje krompire da se peku. A ja ću sad ove ovamo da maknem, opet mi blokira. Ok, nema veze, tu kao što vidite je rotten flesh. Sad ćemo od našeg irona ili ti ovog metala da napravimo naše, ne gvožđe, nego ćemo napravimo naše gaće. Izvini konjiću, ali nemoj da se penješ na to. Da si imamo 3 komada zlata, tako da... ok, idemo na crafting table i da napravimo naš, ili ti ovaj zanatski sto, da napravimo ove naše stvarčice, op. Ok, samo sam nešto brojao. Ok, imamo samo 4 komada ovoga. Dobro, nema veze, što veći okop budemo imali, to je bolje. Ko je sad ušao to? Ti, a? Dođi ti, psiću moj, da me čuvaš dok mi ne krenemo ovamo. Možda ćemo malo da ove krompire ne maknemo, nego da ih opet ovo odradimo. Danas ćemo moći i u turu skupljanje drveća, to je skupljanje drveta. Ajmo sad ovo da stavimo u blacksmith jer to nama ništa ne treba. Opet blokira, seram se u blokiranje i u oglase također, pogotovo u oglase. Sliči hoćeš tu ono. Nećeš, dobro. Imamo ovdje i petnice. Okej. I to je to. Znači ovdje smo neke stvari ostavili. Možda nemamo da se odviknemo od naših... Možemo i ovu začetinu da ispečemo. Možemo da je damo psu. Zuko, dođi. Odivam. Kad kaže izet, odivamo da te čika izu zadavi. Ili dođi da te čika izu zakolje. Ok, što misli ljudi da im pokupimo sve ovo? Nećemo, ajde, da neki možete da mi to bilo da dobijaju sve te svoje krompire. Nećemo ništa više da im krademo. Idemo polako u turu skupljenje drveća da bismo mogli, to je turu skupljenje drveta, da bismo mogli da napravimo našu kuću i da odemo iz nekog sela. Osnovno mi je 4 komada ovog našeg irona, to je ne irona nego ovog metala. Tako da, koliko nam treba drveta? Uzet ćemo ovako, dođi psiću, idemo da se vratimo kod naše kuće da bismo mogli da vidimo što tačno treba, to je koliko tačno drveta treba da skupimo. Tako da idemo. Tamo sam, kao što vidite, razbio jedan dio prozora, to je slučajno kad sam ušao, tako da, to je to, nema nikakvog ničega, to je, tako da idemo, opet blokiram se u blokiranje, znači, okej, možemo da skupimo ovoga i da napravimo hub. Je li sve gotovo? Jeste. Okej. Konjić ubiješ. Okej.
Ovdje ćemo ove krompire. To je, krompire ćemo da ostavimo ovdje. 15 njih je dovoljno. Tako da ovo vraćamo ovdje. I šta uzimamo još? Uzimamo... Znači, imamo stek drveta. Uzet ćemo... Imamo, na primjer, jedno... ne znam baš točno koliko komada. Otprilike bi bilo dovoljno... ne znam koliko tačno. Evo, sad se sve fino kreće. Koliko će vam biti potrebno... prekasno sam dorekao, to je ili prerano. Okej, koliko nam je ovih stvari potrebno? Potrebno nam je drveta, ne znam, jedno, 2, 3, možda 4 steka. Uzet ću 5 stekova. To znači uzmem 5 stekova, nego ću uzeti da nam bude 3. To skupit ću malo i ovog birch wooda, jer ti je ovog bijelog drveta. Tako da... to je još konja. Tako da... kupit ću ja koliko skupim. Tim šta je ovdje. Ništa. Ok, da skupimo... opet prekida, sad će da mi... će da me pauk ubije. Neće, ok. Čujem ga. Negdje ovdje, ali ovo... opet je ovdje ova rupa. I još Irona. Ne mogu pogledati. Znači, ljudi, ja ne mogu ništa da uradim ovako. Tako da, ovdje imamo ovo... Irona, nećemo da ga skupimo jer mi prekida, tako da... ma, znate već. Okej, ajde da skupimo ovo malo drveta. Što nam treba da napravimo kuću i... sad ću vam pokazati, također ću vam u nekoj od narednih epizoda da budemo pravili kuću. Pokazat ću vam kako je najlakše uštediti, kako je na kući, kako možete na kući da uštedite drvo. Ajde, penji se. Tako da, mislim da možemo i da nastavimo Minecraft preživljavanje dok mi se telefon i ne popravi. Tako da, ovdje ovih 5 komada, uzet ćemo... ovo drvo je preveliko. Okej. Malo da nam bude drveta za sve. Znači, dovoljno za sve. Okej. Opet se događaju prekidanja. Okej. Još koristimo ovu našu kamenu sjekiru. Malo također da imamo i ovog Irona da napravimo i novu sjekiru. Uzeo sam ovo bijelo drvo, nema veze. Imamo tamo i pijeska da skupimo za... da. Izvinite zbog ovoga. Ne, okej, moramo da spravimo na neko drugo mjesto jer će uskoro da se čuje usisivač kao ste čuli. Evo da skupimo još malo ovog bijelog drveta. Opa, sad će noć, tako da moramo da brzo skupimo ovo drvo i da odemo trčećim korakom nas do sela. Ja neću ništa sada pričam, jer sam čuo sivač, tako da idemo na kratak prekid. Evo nam ljudi, novi dan. Opet mi se ovo prekida. Ok, idemo da ovo ovako. Da, sad sam skupio... sad imam ova dva steka ovoga. Imamo da dignemo našeg slatkog psa. Ajde psiću, napolje. Napolje. Još prasića imamo tamo. Sve to, zatvorit ćemo naša vrata. Vi veseljaci, uđite u kuću, ali ti, obavesti sve ostale. Da možeš da uđeš unutra, ali zatvori vrata.
da mi ne ulazi prašina. Samo se šalim, evo tamo imamo i pjesak za naše, za ovaj, za... Naravno, i ovaj epizod će biti po 15 minuta dugačka, tako da ajde skupimo još malo drveta. Tako da kad ja skupim drvo, mi se vidimo. Evo ljudi, ja sam sakupio ono, ono što mi treba, tako da ja dobijem vrijeme da ovo, da sve vratimo i to je to. Dakle, po mojim proračunima, za sada više nećemo da snimamo Minecraft, jer dok mi se ovi bugovi, to jest dok mi se telefon ne popravi, to jest da mi se kamera popravi, treba da mi se popravi ovo, da mi više ne bugo tokom igrica, i to je to što se ovoga tiče. Tako da, ljudi, hvala što gledaju ovaj video, nadam se video, ako jeste, ostavite like, share i komentar. Naravno, subscribe na kanal, ako nam se povijek nekom i poskutila. Ako ne vam se vidimo u nekom od narednih. A to ljudi, puuuu. Pozdrav!